To su sve mladi lekari koji imaju svoje želje za specijalizacijama. Mi ćemo im izaći u susret. Oni su prvo primljeni na probni rad od 6 mjeseci, ali u tom periodu će biti konkursi za stalno i konkurs za specijalizacije, tako da je ovo najveće kadrovsko osveženje praktično u jednom danu, ja mislim, od kad postoji Opšta bolnica, tako da, eto, izuzetno smo zadovoljni.